Introdusse mai video, da. Znači danas idemo na silbu, da. Prvo smo malo otišli od Zdenčine, pa ćemo doći na Karlova na autoput i tako to. Idemo do Zadar, pa onda na katamaran, da. Ono me podsjeća na ljudi, podsjeća me samo. Znači, mene podsjeća na dinosaura, ali da, tako da, da, idemo na more, nemi ću i katamaran, dok da, ono, da. Uskoro smo na autoputu. Evo ga, prošli smo naplatne kućice i sada idemo na autoput. Evo, znači, sad smo skrenuli sa ovog Vosiljeva, tako da idemo do stvari. Tako da, inače, krenut ćemo kroz malu kapelu, Marko je napravio video, to vam je by the way najuži tunel u Hrvatskoj. Tako da, da, nećemo i ja. I ljudi, evo nas, već smo došli do tunela male kapele. I evo ga, da. Kao što vidite, upravo smo ušli u najduži tunel na svijetu, mislim u Hrvatskoj. Nije na svijetu, na svijetu. Da. Tako da, da. Pustio sam ubrzanu snimku, tako da sada možete vidjeti ubrzano kako krećete kroz tunel. Da. Sad ću ovak samo držat i sad možemo pričati, isključit ću zvuk. To je još 5 minuta kad snimam. Ali ubrzo kad snimam. Ovak mi je najbolje. A fora su tuneli. Dugo se i voziš kroz njega, nekoliko je, a radanja traje još duže, ovo probijanje.
Aha, ali oni su gradili autoput i onda nisu mogli izgradit, da stavit gradu dok ne naprave ovo. Da. Evo ga, upravo ste vidjeli cijelu malu kapelu, tako da napokon smo izašli. I vidimo se. Vulkan! Kao što vidite, evo nas u tunelu Sveti Rok. Da, ima 5600 metara, dok ova mala kapela ima 5800 metara. Tak tada. Znači, ljudi, kao što vidite, skrenili smo i sad idemo do Zadarske luke. Kao što možete vidjeti, s onim katavaranom ćemo ići do Silbe, gdje je Marko, da, zove se Princ Zadra, ako niste slijepi, tako da vidite, da, ako niste slijepi, onda vidite, tako da, vidite ovo, tunio, da, to vam otprilike ovako izgleda, da. I kao što vidite, ovo je katamaran, da, na kojem ću ići, da, kao što možete vidjeti, ovo je prednja strana katamarana, da, kao što vidite, prednja ili stražnja, prednja, da, kao što vidite, i sad ćemo uskoro krenuti u silu, da, ljudi, kao što vidite, krećemo, da, znači, bukvalno ćemo sada krenemo, da, kao što vidite, krećemo se, ovo je prvi put u katamaranu, ljudi, da, znači, da, prvi put u katamaranu se vozimo, tako da, da, bukvalno, dobar, dobar, da. Evo ga, izašli smo iz ovoga mola, bukvalno sad je bilo ravno, da, kao što vidite, evo vidimo i jurilačkog glisera, možda i vi to vidite, tako da ne baš jurimo, ali, da. Ne smijemo još juriti, ali moramo 200 metara otići od obala. Kao što vidite, malo smo sada ubrzali, tu se bolje vidi. Da, kao što vidite, sad malo brže idemo, da. Evo ljudi, neko vrijeme se vozimo, tako da, evo da vidim, da vozimo se otprilike sat i pol, tako da malo balje, tako da bi uskoro trebali i doći, da. Prvo smo stali na premudu, da. Znači, ljudi, krenuli smo, da, kao što vidite, da, krenuli smo iz premude i bukvalno uskoro ćemo doći za nekih 15 minut. Da, potjerao je katamaran galebe. A, ne mogu... Kao što vidite, ovo je Silba, da. I kao što možete da vidite, upravo ćemo uploviti u luku, da. Tamo nas čeka Marko, valjda. Tako da, završu video kad dođem u kuću. Tako da, da. No, uglavnom, to bi bilo to, aj, aj, da.